Nove odredbe zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima koje se odnose na učešće lakih električnih vozila u saobraćaju jasno definišu da pravo učešće imaju ona vozila koje imaju postavljenu nalepnicu, a izdaje Agencija za bezbednost saobraćaja. Najbitnija odredba ovog zakona je da lice mlađe od 14 godina ne sme da upravlja lakim električnim vozilom na javnim putevima, kaže za televiziju Pirot Olivera Stojanović, oficir za saobraćajne prekršaje i prekršajni postupak saobraćajne policije Pirot. Za kretanje lakih električnih vozila vozači su u obavezi da se kret kreću biciklističkom stazom, biciklističkom trakom ili pešačko-biciklističkom stazom. Ukoliko je ista nema, mogu da upravljaju kolovozom gde je brzina ograničena na 30 km na čas, a lica koja su navršila 18 godina mogu se kretati kolovozom gde je brzina ograničena na 50 km na čas. Obaveza vozača lakih električnih vozila jeste da prilikom vožnje isti moraju imati zaštitnu biciklističku kacigu. U obavezi su da posjeduju i da nose svetlodbojni prsluk kada se kreću kolovozom, a izuzetno u slučaju da se kreću biciklističkom stazom ili pešačko-biciklističkom stazom ili e, biciklističkom trakom, tada nose svetlodbojni prsluk samo u situacijama, znači noću i u, kada su u uslovima smanjene vidljivosti. Za nepoštovanje ovog zakona slede i novčane sankcije koje nisu male, ističe naša sagovornica za nenošenje zaštitne kacige predviđena je novčana kazna u iznosu od 10.000 dinara. Što nije mala? Nije mala. Takođe i za nenošenje svetodbojnog prsluka 10.000 dinara je predviđena novčana kazna. Za prevoz lica, više lica ili jednog lica na električnom vozilu takođe 10.000 dinara. Uz ostale novine zakonom je predviđeno da ukoliko dete učini prekršu propisa bezbednosti saobraćaja na putevima, kazniće se roditelj, usvajalac, odnosno staratelj deteta, novčanom kaznom ističe Stojanovićeva. Ovom prilikom bih i apelovala na, na roditelje da uh, ne omogućavaju deci mlađe od 14 godina Zato što prvo deca ne, ne, ne poznaju saobraćajne propise, a novčana kazna je najmanja posledica da. koja može da se desi. I koja, s obzirom na, na saobraćene nezgode i posledice koje ostavljaju saobraćene nezgode uh, Ipak je nama najbitnija bezbednost dece tako je, tako. u saobraćaju. Na autoputu i motoputu nije dozvoljeno kretenje lakih električnih vozila, ističe Olivera Stojanović.